Morate biti u braku bar nekoliko godina da u potpunosti shvatite sljedeće. Kako započeti svađu? Jedne godine, odlučio sam da kupim tašti parcelu na groblju kao poklon za Božić. Sljedeće godine, nisam joj kupio ništa. Kad me je pitala zašto, odgovorio sam. Pa, još uvijek niste iskoristili poklon što sam vam kupio prošle godine. I tako je počela svađa. Odveo sam suprugu u restoran. Konobar je, iz nekog razloga, prvo mene pitao šta bih želeo da naručim. Ja bih jedan goveđi steak, srednje pečen. On mi reče. Zar se ne plašite od lude krave? Ne, ona može da naruči sama. I tako je počela svađa. Moja supruga i ja smo sedeli za stolom, na proslavi mature. Moja žena je neprekidno gledala pijanog čoveka koji je sedeo sam za stolom, blizu nas. Poznaješ li ga? Da, uzdahnula je, on je nekada davno bio moj momak. Čula sam da se propio čim smo se rastali, i čujem da od tada se nije treznio. Bože moj, rekoh, ko bi poverovao da osoba može tako dugo da slavi. I tako je počela svađa. Kada nam se pokvarila kosilica za travu, žena mi je često nabacivala primjedbe da je popravim. Ali ja sam uvek imao neka preča posla, uvek nešto važnije od kosilice. Kada sam se vratio kući jednog dana, našao sam suprugu kako sedi u visokoj travi i sa kućnim makazama secka travu. Gledao sam je nemo za kratko, otišao u kuću i doneo joj četkicu za zube i rekoh joj. Kada završiš sa seckanjem trave, evo ti pa počisti stazu. I tako je počela svađa. Moja supruga je došla iz sela pored mene na kauč, dok sam ja menjao kanale. Šta ima na TV-u? Prašina, rekoh. I tako je počela svađa. Subota ujutro, ustao sam rano, tiho se obukao, napravio svoju užinu, tiho se izvukao iz kuće do garaže. Zakačio sam čamac za auto i krenuo na pecanje, kad ono nevreme, pljušti kiša, grmi, seva, vetar duva 100 km/h. Vratim se nazad, uključim u autu radio i čujem da će vreme biti loše CEO dan. Vratim se nazad u kuću, tiho se skinem i skliznem nazad u krevet, prigrlim leđa svoje žene, sada sa drugačijim osjećanjima, i šapnem joj. Vreme je jako loše. Moja voljena žena odgovara. I možeš li da veruješ da je moj glupi muž otišao na pecanje? I tako je počela svađa.